Стань, что ты? У нас был брифинг рум, мама. Айде, чучим се после. Почтование. Шта кажеш? Ибица, рекол сам. Да. Први лет, и то са Мацаном, и то Ибица. Значи, вечера сима да буде ритмо де ла ноће. А где летиш ти? Подгорица. Па добро, одиграш једно 200-300 томболица и назад си, јел да? Е, љуби беба, чујемо се касније. Dano, ljubim ruke, ja sam Beba Petrović. Tersarka Andrić, drago mi je, milo je. Pa, tako formalno, nema veze, poštujem, razumem, mora se zna neka hijerarhija, neka žive. Mislim, družba je družba, služba je služba. Bravo, bravo, svaka čast, Nina. Koleginica Radić. Koleginica Radić? Pa ja sam mislio, Bebice, da ćeš ti da budeš malo manje oficijalna, kad ona ne. Nema problema, to je sve izazov. Beba voli izazove i Beba prevazilazi izazove, razumiš? Zato što ćeš ti mene već posle 5 do 7 dana da zoveš Beba, Bebiron, Bebando, Beba... Nije valjda. Evo ga. Za ovo se spremaš čitav život, čoveče, šta ti je? To je taj trenutak, ti si srećan zbog te... Smiri se, Bebo, za ovo si se spremao ceo život za... Kakva mi je frizura, kakav mi je kosa? Odlično, da. Rekao sam ovoj maloj salonu da me ne zalizuje, nego da mi napravi malo tršavo, lepršavo, malo neki casual, nešto da bude. Sekunde me dele od upoznavanja sa Macarom, ne mogu da verujem, ja koliko sam uzbuđen. Milo je. Beba, molim vas, Beba, daj mi, slušajte. Kad smo sami, zovite me kako hoćete, možete i Milo je, kako god hoće. Ali kad je tu Macar, zovite me Beba, please, jako mi je to važno. On je moj idol, bebice moje, ja o njemu znam sve, svaku priču, ozbiljno. Evo, na primjer. Kad je spasao celu posadu u Africi. Pa kad je izdilovo ove petona, ovih klima uređaja. Cegera kad je spasao od narkokartela. Kažite mi, je li istina, to sam nešto načuo? Da je sa 521 putnicom i sa 71 stjuardesom i to samo za godinu dana. Kažite mi, je li to istina? Ma ni... Macane, legendo, kako si tu kao? Ti si boge, znaš, ti si božan. Izvini Bože što tako pričam, stvarno. Ali nema mi drugi. Najveći kompromis koji mogu da napravim je ti na nebu, maca na zemlji. To je moj maksimum. E pa, milo je. E pa, molim vas, došće čovjek, Beba. Dobro, Bebo. Eto, tako. Moram da te razočaram. Maca ne leti više sa nama. Molim? Da, dao je otkaz i otišao u Ameriku sa devojkom. Čudi me da to ne znaš. Molim? Pa, milo je, bit će sve u redu. Mislim, sa nama danas leti steward Stanko Trkulja. Trkulja? Da. Ima odlične ocene, nema ni jednu prijavu. Što mi to radi? Jako fin dečko, savestan, odgovoran, vredan, ne puši, ne pije, ne puši, ne pije, ne psuje. Ne psuje, pa što mi radiš to, Bože, Bebo, šta sam ti izgrešio, zašto mi radiš to? To zato što sam zajebavao popa Vladu da je peder, pa šalio sam se, Bogo, pa šalio sam se, Gogo, Gogo Bogo, šalio sam, Beba, oprosti. Slušaj, hajde ovako, molim te, vrati mi Macana. Ja ću da uradim šta god je potrebno. Obećavam ti, Gogo, Gogo, obećavam ti, Gogo. Evo postiću ako treba. Znači, letnji post, zimski post, šta god treba. Ovaj praznični svaki, novogodišnji ovaj. Sreda, petak svaki, ne mogu petak dobro. Evo ga i Stanko. Dobro jutro. Dobro jutro. Dobro jutro. Jutro. Kakav divan dan za put. Za letenje, predivan dan. Za vas, Tersarko Andrić. Ako dobro pamti Moka. Hvala moja omiljena. I Stanko, zovite me Dano. Hvala Dano. Koleginice Radić. Za vas ako dobro pamtim. Dikov. Možeš me zvati Nina slobodno. Nina, drago mi je. Kolega Petroviću, znam da ne pijete kafu. Ne pijem. Da. Za vas. Ne mogu, hvala stvarno da se... Ovo je nešto najlepše što sam vidio u celom svom životu. Hvala ti, Stankić, hvala ti, Stankić. Hvala, kolega Trkulja. Nema na čemu, Bebo.
Pitam se, kad bi ovde postavio dve anode, da li bi distribucija gasa bila snažnija? Nema šanse da zaspi bez ćire, nema šanse. Mile, smiri se, čoveče. Rekla je vaspitačica da nema potrebe za igračkom i da je Joca spreman da ostane na spavanju. Kakva crna vaspitačica, bre? Ima 20 godina. Sigurno je diplomirala na Instagramu. Mile, vreme je da se Joca socijalizuje i da provodi malo više vremena sa drugom decom. Druga deca? Kakva druga deca? Pa oni uopšte nisu na njegovom intelektualnom nivou. Pa ti znaš da sam ja video tamo jednog malog kako trči uokolo sa nošom na glavi, sa punom nošom. I to je normalno, Mile, imaju samo 5 godina. Pa znam, a znaš kako je kad stojiš na vratima od vrtića, a dete ti viče, tata, nemoj da me ostaviš, tata, nemoj Jocu malog da ostaviš. Jao, Mile, znam kako ti, ali molim te, izdrži još malo. Pa znam, ali ti to nisi doživeo. Kako nisam doživeo, Mile, imam 4 ćerke. Da, da. I sve su išle u vrtić. 4 ćerke, to su 4 ćerke. I? To znači da su 4 ženska deteta. E pa one su spremne na sve, da prežive porođaj, depilaciju prepona, feniranje na 4 stepeni. A mi muškarci, pa mi imamo suptilnije osjećanja. Jo Bože. Samo da nije pomislio da ja njega zauvek ostavim. Pa pomislio je. Molim? Znaš šta, zato toliko i plaču, Mile. Oni u tom uzrastu misle da se mi nikada nećemo vratiti. Da. Molim? Da, ali posle shvate da hoćemo i onda prestane da plače. To se zove prilagođavanje, adaptacija, razumeš? Da. Moram da ga spasim. Idemo, Ćiro! Nećeš ti nigde da ideš, Mile. Ne ostavi tu igračku i nemoj Josifu da upropastiš. Adaptacija je normalna. Hoću da spasim dete, Josif! Nećeš ti nikada da spasim, bre! Ja. Ne puštam te nigde i to je za tvoje dobro. Ne, Keva moja odgajila, ja nisam išao u vrtić. Pa šta meni fali? Mile, molim te samo još danas izdrži i veruj mi da posle ovoga Joci nikada nećeš nedostajati. Nikada. Misliš? Ma znam, 100%. Znaš šta? Pa sada sam siguran da nikad neću dozvoliti da se to desi. Joco! Sine, nemoj zaboraviti svoga oca, Joco! Sine! A, evo ga i Kopilo Živković. Dobro jutro. Dobro. Supiš. Još novih ljudi. Jedva čekam da upoznam nove ljudi i da se vežem za njih. Pa da me posle izdaju i ostave ko poslednjeg. I dalje depresivan. Logično, kad ga je ostavila najveća ljubav u životu. Da, Aca. Bože, Radićeva, nisam mislila na Acu, nego na Medenu. A da, tačno, ostavio ga je i Aca, najbolji prijatelj i žena u istom danu. Još samo sad da ne počne da priča o Arapi. A za sve su krivi oni Arapi. Su na njihove vrhunske aviokompanije. Su na njihove urokljive plave oči. Pa Arapi nemaju plave oči. Joki nemaju. Ja imam plave oči. Nego šta imaju nego plave oči? Prvo su Acu, mog Acu, potkupili Skintu. Ali dobro, on je čovek oženjen, ima troje dece, u redu. A onda je onaj glavni Arapin bacio čini na moju Medenu, jer oni to tako rade. Još od Aladina do sad. A dobro, Goksi, možda je malo preteruješ. Čekaj, izvini, legendo. Jesi ti orešte šiškiriški u fontanu? Jesam, pa šta? Kento, razumete, Dano? Obožava. Oni tako dobijaju najbolje žene i najbolje radnike. I šta onda nama ostaje? Neki trash piloti priučeni tamo na vršačke njive. Samo da mi se potpišeš ovde. I sad, ko zna kakve će budalu da mi pošalju i nekog kretena što nema dan radno iskustvo i letačko iskustvo. Ko ti znaš, možda pošalju i ženu pilota, jer ono, to je sad moderno. Neku s dve leve ruke, pošto poznato je koliko su žene dobri vozači, a naročito piloti. Mi se šminka tamo u kokpiti da lakira nokti i da čupa obrve. A, Gorane, ovo je naš novi kapetanka, pilotkinja Viktorija Babić. Ona je naše pojačanje iz Lufthanse, inače je probni pilot već više od 10 godina za Airbusu, dobitnik nagrade za najveće... Hvala, Dano, dovoljno je. Upoznaće mene već kopilot Živković, jel? Za sada mi je najvažnije da zna da ne lakiram nokte i da zapravo volim kratke nokte, tako mi je lakše kad menjam ulje u motoru. Mada imam još nekih par razloga intimne prirode, ali to ćemo posle, vi i ja. U redu je, Živković, opustite se, nisam ja tako strašna. Razumem da ste se malo zaneli, tako da sve je u najboljem redu. Posado, jel smo spremni za poletanje? Spremni. Spremni kapetanice, kapetan, mislim, kako hoćete da vas zovemo? Dano, zovite me kako god hoćete, slobodni ste u tome, sem tebe. Ti ćeš me zvati kraljice neba. Ajmo,
Polećemo. Kraljice neba, ja sam beba. Drago mi je. Takođe, drago mi je, naravno. Zvolite. Katastrofica, kolega, katastrofica. Ja stvarno ne znam šta da radim, to je potpuna propast. Zato što sam ja mislio da će biti u smeni, razumete, sa kolegom Macanom. Dobar dan. Jer on voli čovjek isto kao i ja, onako dobru žurku, pa posle žurke. Dobar dan. Posle žurke da ode na dobar after, koji se pretvori još dobar dan, after, pa se ono pretvori dobar dan u neku treću žurku i tako dve, tri, četiri noći. I onda tu se otvori neki potpuno novi transcendentalni prostor u kom ja mogu da upoznam, dobar dan, izvolite, u kom mogu da upoznam nekog da mi sredi karte, razumete, za tog Armina Jan Vurena, kog ja mnogo volim. Pa sam mislio, ako vi možete mi završite neku šenu. Pa šemu za karte? Nemam. Zašto tako, bebo? Ćao, čao, ljudi, jel me čujete? Ajde ono kad svi se smestite da ponovo prođemo basic-e, okej? Okay? Ajde, ajde. Dobro, dakle, mi stižemo direktno na after u hau. Džuska, džuska, džuska. Onda ide pauza za power nap. Nakon toga nastavljamo direktno u prestiž na zagrevanje za Judgment Sundays. Imam ja pitanje, kad ćemo na plažu? Ukoliko još neko od vas želi možda da ide na plažu preko dana, aj neka se odmah izjasni. Mislim, sve je okej, okay, možda neko će da pocrni. Neće, dobro. Znaš šta, Seljanko, to ti kad budeš išla u Trokadero, u Budvu, ti ponesi tangu, znaš, da budeš spremna. Okej? Okay? Ne, samo mi još da idemo na Armina Jan Vurena. He, pa to sam teo da vam kažem, gospodine. Meni su potrebne dve karte, znate, u nekoj, jer sam potpuno nestašici, pa ako može da se... Ej, da znaš da je ovo poslednji put da te vodim sa sobom na more, jel ti jasno? Ajde, pusti me, gde sam stao? Gde sam stao? Čekaj, da. Dakle, ljudi, kad stignemo u hau, odmah svako da obezbedi sebi kavez, jer kao što znate, već sam vam rekao, zna da bude neviđena frka za kaveze, ljudi vam upadaju, izbijaju tuče. Pa evo, pre par godina, Ben Affleck, i to u onom periodu dok je on još bio normalan, dok nije pokušavao da se izleči, da je uleteo u nečiji kavez tuđi, izbacio tri vrlo... Oprostite, molim vas. Stanko, molim te, preuzmi ti biznis. A ti si mi najodgovorniji. Imaš samo ovog jednog putnika. On je neki celebrity Arman nešto. O, da, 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 to mi je neko pominjao, da. Nemam pojma, simpatičan je, samo se smeška. Daj mu vodu na svakih 15 minuta, tako su tražili njegovi agenti. I to je to. E, bebice, e, slušaj, ovaj, si ti šao u razred sa ovom Tijanom te? Sa Jovanom i ja? Viš, me isto potpuno pomešao, ja sam mislio da sam ja i što sam, nije ni važno. E, slušaj, me letim na Ibicu, pa tamo nastupa večeras ovaj Armin Jan Vuren, razumiješ, pa sam mislio ako može da mi nabavi. E, da, da, važi, važi, naravno, ljubi brat, ljubi brat. Ne smiješ da koristiš telefon, znaš? Naravno, kako ne bi, to se prvo i uči u... Ali je hitna situacija, sad sve. Stvarno, šta se desilo? Otac. Šta? Preminuo. O, baš mi je žao, primi moje saučešće, stvarno mi je žao. Nema, ne, hvala, hvala crte, stvarno, to je, mislim, to je godina, mislim, pet godina se to i desilo, znate, mi smo se već navikli. Jer, ali ne, ta rupa u našem srcu se ne može nadoknaditi. I sad je majka otišla na groblje, znate, da pomete to, da počupa korov, kako to već nalažu, jel te obič? I ovaj, i da li njoj noga izgleda zapala u, između dva groba, znate, da? I ona je to vikala šta se desilo, čuli su i međutim ovi... Ovi, što, grobari? Grobari, grobari, da, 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 grobari su. A ne navijači ovi, nego grobari što rade tu ljudi, ovo gospoda, mislim, fini ljudi. E, i, ova, i oni su tu došli, nešto su to bilo drž, ne da, ne znam, nisam razumio tačno, ali morali su svoje svemu to da iseku. Mm. Ja. Ček da iseku nogu. Ili? Da, ne, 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 ne nogu, ma jok. Ne, nego. Stvarno, ne, pa ne moram da smo... Pa što? Nogaru, nogaru od te klupe. A nogaru su sedi. Od klupe, to je klupa, ono znate klupica. Da, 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 znam, pored, ono što sedi pored klupa. To, to, da, da, to. I tu je njoj se tako umotala ta noga, jadna, sve sve oni su to bonsekom i majka je sad dobro. Dobro je da je dobro, da. Eto. I brat je sigurno dobro tamo. Dobro, dobro je brat, da, naravno, da. I on tamo. Je, kako znate? Pa rekao si malo pre ljubi brat. Hm? Da, bio? Da. A, pa dobro, da, jer mi smo, kako da kažem, svi smo ovaj dosta povezani, familijarno ovako, znate, pa se onda svi to ljubimo. Ja kažem da, ljubi brat, voli. Ljubi, kad se čujemo, da. Eto, tako, dobro. Dobro. Sad je sve u redu, svakako, da.
Svi su živi, zdravi, znate, eto, i brat, i sestra, i mama, i tata. Na nebu, na nebu, tata, na nebu, da. Mislim, da, da. Zdravlje nam daj, kao kaže molitva, na nebu naše. Da. Jer, znate kako, i svi ćemo mi jednog dana... Dano otići jeste, svići ćemo, pa, da. Vidite, ja zato i letim, da bi nekako na nebu bio bliže tati. Jer, mislim, ne kaže se džabe oče naš koji si na nebesima, znate, svaki otac je na... Evo ga, airplane mode. Halo, Krco. Ne smijem da pričam, samo mi brzo kaži kako je prošlo danas. Jel se prilagodio? Ne, nije. Meni stvarno žao što to moram da ti kažem, ali stvarno je to teško podneo. Mnogo je plakao. Ne znaš koliko je plakao, čak i mene rasplakao u jednom trenutku. Da, uhvatio se za Ćiru i uopšte nije hteo da ga pusti. I onda je u jednom trenutku otrčao ka vrtiću i još se nije vratio. A ja nisam mogao da ga zaustavim. Ne, nisam. Nije se vratio. Kako misliš to, kako nisam mogao da ga zaustavim? Pa Dano, on je, bre, mnogo veći od mene. A o kome ti to pričaš? A o Joci? Pa ne, ja sam siguran da je Joca već to podneo ovako, ali Mile to ne može da podnese nikako. Halo? Dano? Spusti ga. Ja... Mile? Zdravo, Krco. Zdravo. Ja znam kako ti sve ovo izgleda, ali ja te molim da me saslušaš. Ja sam krenuo da trčim prema vrtiću i trčao sam tri odjednom. Nešto krene, ovdje da me steže oko srca. I ja mislim, evo infarkt, gotovo. I onda shvatim, nije infarkt, Mile, nije. Nego tvoje reči, Krco. Tvoje reči i oca mora da se osamostalim. I oca mora da bude samostalan muškarac. I ja poslušam tvoje reči, Krco, i zaustavim se. Ne uđem u vrtić, zaustavim se, nego rešim da postupim zrelo. I postupio sam zrelo. Uzverem se tu uz jedno drevo pored vrtića, tako do visine prvog sprata i ovako pogledam kroz prozor i vidim mog ocu. Spava, bez Ćire. Spava, zagrlio neko prase. Mislim da je Pepa bila u pitanju i tako vidim mog ocu kako spava sa Pepom kao samostalan, zreo muškarac. Eto, Krco, mislim da te nisam osramotio. Nisam, u stvari možda jesam malo kad sam pao s drveta pa videla me jedna čistačica, ali ti nemoj da se brineš, ja sam pobegao pre nego je ona pozvala policiju. Eto, Krco, ja sam stvarno mislim da ti možeš apsolutno da budeš ponosan na mene. Eto, da budeš ponosan. Totalno ponosan, Mila. Totalno. Izvolite, kafe džankica i čaj. Čaj, tako je. Hvala, Mile. Što ste vas dvojica danas nešto ozbiljni. Meni su rekli da ste vi neki ozbiljni veseljaci kad ono vidi vas. Izvinjavam se, kapetanice, bit će bolje, obećavam. Samo da vrim neke karte za neki koncert. Smorio sam se kao mala labradudla. Da, to je baš razlog za smor. Javi se ti kad te ostavi devojka i najbolji ortak. Na 1200 milja žive odavde. Misliš, 2000 milja pod morem, ono, Žil Ver? Gordana i Todor. Dobro, viš, hajde, oto da okrećem ih telefone. Kakve telefone? Ne, vi mislite da se, dok se, da ja, ne, da telefoni neki stoje ovako, pa samo da ih razumijem. Goran, evo, ovo nam je danas onako prvi let, mislim, i ne bih sad da ulazim u detalje, još se i ne znamo i sad tu da mi se nešto raspekmeziš i to, ali kako da ti kažem, ja sam izgubila neke vrlo bliske ljude, pa evo me. Što naš narod kaže, šta te ne ubije, ojača te za to. Glavu gore, pogled pravo u oblake i vidjet ćeš, bit će i života, i sreće, i ljubavi, i zezanja, sve će biti. Ajde, molim te. Uostalom, najlepše je biti slobodan. Pogledaj mene, slobodan strelac, nikome ni za što ne odgovaram, nikome ne polažem račune. I ti beži, to je život, samo da znaš. Hotel Zulu, 055, da li se čujemo? Imate hitan poziv. Čujemo se, da, o čemu se radi?
Zdravo, Veljko je. Veljko, sine, otko ti je? Je se desilo nešto? Vidi, zvala je razredna. Ovo stvarno nema smisla. Rekla mi je da se nisi pojavila na jedinom roditeljskom ove godine. Joj, sine, izvini, mama je radila, mislim, morala sam na let. Mama je letela, lako je razrednoj da zakaže roditeljski kad ona je dole na zemlji. Jo, nemoj da lažeš, Viktorija, molim te, pa roditeljski bi juče popodne. A tad si postavila slike na Instagramu kako skačeš sa bungee jumpija pijana. Ej, društvene mreže. Majka nije bila pijana, samo da znaš. Nemoj tako da govoriš o majci. Ma nemoj, molim te, Viktorija, sat vremena pre toga si postavila kako te instruktor drži za noge iznad bureta piva. I to isto nije tačno, to samo tako izgleda, to sve ništa nije realno. Ti znaš da na Instagramu ništa nije realno. I prestani da psuješ, Viktorija, čujem te sve. Dobro, dobro, neće majka da psuje, nisam ni jednom opsovala. Vidi, sine, ajde, kako sad ovo možemo da izgladimo ovu situaciju? Ajde, pitaj razrednu šta ja mogu sad da učinu. Ej, hoćeš da ostavim neku kartu za negde gde bi volela da ide, evo gde je od uvek želela da ide. Gde god hoće, na koji god hoće kraj sveta. Ne boli mene to što si ti zaboravila, nego što si me lagala. A, dobro, sine, izvinila sam se, ajde, nemoj sad da tu dramiš. A razredna kaže da hoće na Tajland. Opa, vidi ti razredne. Boga mi, razredna zna šta hoće. Dobro, ajde, rešeno je to. Reci joj da ide na Tajland. Ajde, ajde, ljubite majka sad. Smokvica. Pa se čujemo posle. Ajde, zdravo. Razgovarat ćemo kad dođeš kući, ajde. Dobro, razgovarat ćemo. Ajde, prekini sad. Ćao, mora majka da leti. Zdravo. Društvene mreže. A da, ti ne možeš da psuješ, da? Pa ne sme. Pa misli, ovo. Da, oraspoložila sam te. E, to mi je drago. Pa jesi, jesi, realno. Ajde, za naš prvi let. Živeli. Živeli. Dobro mi došlo. Prijatno. Lep provod. O, bedankt, Armin, bedankt. Prijetno, prijetno. Prijetno, prijetno. Ljudi, aj samo polako, ono, ne žurimo nigde, okej? Tamara, šta si se ukipila? Izvuci prtljag. Evo. Nemojte, nemojte, gospođice, ja ću da vam pomognem, izvinite, bit će mi stvarno zadovoljstvo. Hvala vam. Evo ga, opa, opa. Divni ste, hvala. Bebo, htio sam da te pitam, da li si ti htio da ideš na ovaj koncert? Nisam, bebo, ja sam htio da idem na Armina Javurena. Dobre, koliko me stijala. Dakle ti to? A, bebo, kao što bi ti rekao, imam ja svoje šeme, bebo. Čekaj, to znači da večeras idemo da šrapimo buce, daca, daca, raca, buce, kaca, buce, kaca, pum, ča, ča, pum, ča, ča, tum, ča, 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 A ne, bebo, ne, ja ne idem tako u kasne žurke, ja moram da ustajem ujutru zbog metabolizma i cirkulacije. Izvoli, bebo. Hvala, bebo, ali bit će i tamo cirkulacija. Ajde, brzo, si. Dobro, pa si. Oprostite, gospođice, što vas uznemiravam samo sekund. Dakle, zanima me da li ste možda zainteresovani da idete sa mnom večeras na jedan nastup. Nastupa jedan skromni, da kažemo nepoznati DJ koji se zove Armin Jan Furen. Šta? Večeras? Večeras. Pa, mislim, ja bi išla možda. Šta misliš, nemoj lupaš gluposti, ko će nosi prtljak, saberi se. Pa dobro, meni se ide, može. Da, možemo prvo da odemo na plažu, malo da uhvatimo neku bojicu, pa onda direkt na žurku. Da se slaže? Može, slažem se, čitaš mi misli. Dobro, dozvolite, prijatno, gospodine. Dobro, dozovi se pamet. Možda. Samo da se pitamo, odakle ste vi? Iz Beograda, Skaraburme. Skaraburme, pa znate Ugišu Đorđevića? Mogu Ugišu. Tamara. To mi brat otac. Kako je, svet, Mari, mislim Karaburma, da, zapravo. Ne mogu da verujem. To je Marijane Gregoran, je li tako? Pa da, da. Grada 35, pa da. Dano, što niste zadržali ove nove da vam rade security check? Žao mi, mladi si. Pa i ja sam mlada, Dano. Jesi, ali si mi trenutno najbliž. I to što kažete. Šta kažete za ove nove, a?
Pa nemam pojma, ali Stanko je baš dobar dečko. Da, za razliku od bebe. A nije ni on loš u duši, samo treba malo da se naviknemo. Možda, vidjet ćemo, ne znam. A Viktorija? Nisam je još provalila uopšte. Nija. Pazi, pred nama je definitivno nov početak. Da. E, hoćeš kad ovo završimo, da idemo na veče Julija Iglesias? Da, no, to je tako pase. Ma nije klasično. To je takmičenje među trančama ko bolje imitira Julija, razumeš? Biće zabavno. Znaš ko je pobedio prošle godine? Ben Affleck. Opa, Dano, onda idemo. Reci da ima neka dobra klopa tamo. Najbolja. Jel, umirem od gladi još kad bi onaj malo pre pomenuo šopku i ćevape. Eh, onda, da li si spremna za novi početak? Uvek, Dano, uvek. Idemo, ajmo. Idemo. Lele, ljudi, mnogo loše spavam. Celu noć sam se znojio. Sanjao sam da padam. Pa ne, to je zato što spavam sama. Ja nisam nekako da spavam sam. Sjeti ko, celu noć se nešto prevrtao po krevet, pa se okretao, pa sam spavao, pa se budio, pa sam opet smo stajao. U 5 sati ujutru sam ustao da pijem vodu, pa sam se zagrsnuo, pa sam počeo se davim. Znači, mi sisao neću crknem. 5 minuta sam se davio. 5 minuta si se davio, bebiću, bravo. A ne znam, možda i 7, brate. Ali nikog nije bilo pored mene da me udari po leđama i spravi malo, brate. Ima crknem jedan dan u sobstvenu kuhinju ko poslednji. Ajde, niko se ne davi baš 7 minuta. Sad. A Wim Hof se davi. E. Nina, čovjek koji pati je sposoban za stvari za koje zadovoljni ljudi, takvi ko što si ti, ne može ni da zamisle. Ajde, ja, na primjer, dok sam živao s Medenom, dok smo bili zajedno. Ja, Gorane, izvini, molim te. Kaži. Možeš samo da provjeriš da nismo napoju? A šta, tebi smešno ovo? Nažalost, uopšte mi nije smešno. Ne, ja ne znam što vam pričam uopšte. Je, znaš da taj burek ima kalorije za 5 dana? Jel? Izvini, nisam te ponudila, hoćeš griz. Ne. Prilike nekih 20 sati kalorija. Ej, kalorije, Viktorija, jel zna neko kako se preziva ova Barbara što nam sad dolazi? Hoću da nađem na Instagramu da vidim da li je kec ili 10 kicene. No, tebi to sve kao važno da li je ona kec ili 10. A ne, jeste, meni je to mnogo važno zašto ja gađam samo iznad osmice. Nekad jaku sedmicu, ali to baš kad napravim... Dobro jutro, kolege. Dobro. Izvinjavam se što kasnimo, ali bit ću brza. Predstavljam vam našu novu koleginicu, stjuardesu Barbaru Kovač. Zdravo. Molim vas, Nina i Miloje. Beba, ja sam beba, drago. Miloje, da raščistimo. Nisam ja kriva što su tvoji roditelji odlučili da te večno obeleže i nazovu te Miloje. Naravno, ne, ja sam to ime dobio po dedi. Znate, on je peški pregazio Albaniju, bio veliki dasa, baš dobar čovjek. Ja sam nasledio sam genetski materijal. Beba, ja sam beba. Molim vas da uputite Barbaru u proceduru. Mislim, ja sam to već uradila, ali nije na odmet da se ponovi ono što je naučeno. Tako je, tako. Evo, ja ću da vas uputim. Mislim, ja generalno baš dobro, što se kaže, upućujem. Tužit ću te za mobbing. Čekaj me. Ne, kompliment sam ja teo da vam mislim. To nije kompliment, to je demonstracija sile koja ima koren u poremećenom patrijarhalnom društvenom poretku. Čega? Au. A moja Medena je obožavala komplimenti. Molim vas, kolege, saberite se, kasnimo. Ajde, bebo, polazi. Naravno. Hvala, popim. Da. Ćao, čao, kako si, što? Ne, ništa. Dobro. Ajdemo, Viktorija. Dužno zove. E. Ja ne mogu više, pa ti slobodno se poslužim. E, baš, sveta da propadnem. Bilo mi je drago, Barbara. Takođe. Nećeš valjda to da jedeš? Ma jok. Pa, masno. Mapa letenja, dobro. Mapa sletanja, i to nam je dobro. Ovdje je sve ovaj ključik, dobro, to nam je sve namješteno. Da vidimo što kaže. U Tel Avivu idealnih 34 stepena, vlažnost vazduha 99% i pritisak 1012 milibara. Pa to je za mazel to! Šta ti je bre? Slušaj kad ti kapetan govori. Pa slušam, šta? Sve sam te čuo. Da čujem, šta sam rekao? Pa rekla si 34 stepena Medene, 99%
medene i 1012 milibara medene. Dobro, Gorane, što si takva devojčica? Ej, Viktorija, ti očigledno ne razumeš kako to izgleda kad te napusti srodna duša. Ali razumem kako je to kad te život spoji sa plašljivim kopilotom. Pa dobro, valjda sve žene ovog sveta, vidi koliko ih je na ovom svetu, mogu da zamene tu jednu medenu. Ej, ljubav je kompleksna stvar. Ja ne očekujem da ti to razumeš, ne bih. Ja ne razumem. Nemoj da me udaraš, šta ti je? Ej, ja ovde treba da potpišem da je posada sposobna za letenje, pa, a ti očigledno nisi. Pa što nisam, šta? Zato što nisi, ajde da čujem šta sam rekla. Rekla si sve što sam ti rekao, lepo si rekla i... Lepo reci tačno šta sam rekla. Evo, zadnje što si rekla, 1300 km medene do Tel Aviva, šta? Sve sam ti čuo. Dobar dan, Glavus. Dobar dan, Glava. Dobar dan. Dobar dan, dobar dan. Ko ti to parfum je? Ani Gutal. Dobar dan. Dobar dan, dan sam, dobro taj. Ani Gutal, jedna od poslednjih francuske kuće koja ima sobstvenu parfumeriju. Dobar dan. Dobar dan. Še, koji si ti seljak? Što sam sad? To su ručno pravljeni parfemi, 100% prirodni sastojci. Dobar dan. Znam, čovječe, znam. Možda ja sam seljak, ali ti si snobina, samo da znam. Dobar dan. Dobar dan. Ekološka svest nema veze sa snobizmom. Kako ne? Izloženo sintetičkim parfemima može dovede do... Dobar dan, može da dovede do iritacije nosa, grla, očiju, da ne pričamo o astmi, sad o nekim oboljenjima sinusa. Fa. To ti priča. Dobar dan. Dobar dan, dobar dan. Dragi putnici, govori vam vaš kapetan Viktorija Babić. Polećemo uskoro, let za Tel Aviv trajeće 2 sata i 45 minuta. Nadam se da ćete uživati prijatan let. Ja, što ima dobre cviđe. Aha. Jel znaš da je Tel Aviv svetska gej prestonica? Dobar dan. Šta? Da, da, da. Mislim, obavešten sam, znam. Naravno, pa kod ta opšta kultura. Dobar dan. Samo hoću da kažem da ćeš super da se uklopiš tamo. Bebo, ti šta ti misliš? Pa ne, pa nije beba. Nije beba pederajka, bre, beba ozbiljena igra. Svaki hipermačo muškarac je dobar dan. Dobar dan, dobar dan. Latentni homoseksualac. Šta ti je? To ti je kao odbrambeni mehanizam. Obrazuj se malo, si normalno. Šta pričaš, bre, pa ja beba... O, Bože, stvarno. Dobar dan. Šta ti pričaš, bebo? Nekad se čovjek stvarno zapita, stvarno. Čuvaj guzu, bebo. Dano, šta ste planirali da radite u Tel Avivu? Slušajte, ja sam smislila, ako svako jutro budemo išli na plažu u 7, možemo da dobijemo finu bojicu, znate? Mene Tel Aviv uopšte ne zanima, ja idem u Jerusalim da posetim Hristov grob. Oba, nisam znala da ste vernik. To nema nikakve veze sa verom. To je stvar kulturne baštine. A kako izgleda on? Hrist. Pa ne Hrist, Dano, grob. Grob, odakle znam kako izgleda grob, zato idem da vidim. E pa Dano, onda idem i ja sa vama, znate? Slušajte, Instagram gori od slika sa plaže, ali niko nema sliku sa Hristovog groba. Ne možeš da ideš sa mnom. Zašto? Zato što ne znaš proceduru. Pa kakvu proceduru, Dano? Proceduru u slučaju terorističkog napada, to se u Izraelu stalno dešava. Dano, ne postoje i procedure u slučaju terorističkog napada. Uvek za sve postoji procedura. Pa kakva procedura, Dano? Ostanite pribrani u slučaju bombe, jel to? Zato i ne možeš da ideš sa mnom, zato što si neozbiljna. Nemoj da govoriš bomba u avionu. Medena. Jel to Medena? A, bebice, vidiš, nemam nikakve sličnosti sa tim tvojim homićima. Osim jedino dobro, mislim, što se kaže, lep sam ko peder, ali dobro, tako me majka rodila. Šta je bilo, zmija neka, šta je? Nemam šta da jedem! Bebo, ovo uzmeš ovako, otvoriš celofan, razumeš, ovo se zove sendvič. Malo to skineš. To je obrađeno, ja ne jedem obrađeno. Da, šta jedeš ti onda? Jel jedeš
Ovaj, krastavac. Da, krastavac jedem. Jedem paradajz, jedem šargarepu, jedem bananu, kivi. Znači, jedem sve što nam je naša lepa planeta Zemlja dala. I treba na tome svaki dan da ih zahvaljujemo. Hvala ti! A ne da ju uništavamo, bacamo neke plastične ambalaže, kese. Bebo, bebo, imaš mnogo sreće što si lepa, znaš? Toliko sam gladna da me želudac poli. Pa možda zoveš ovog tvojeg šanšiša šala da ti na 8000 metara donese neki paradajz da malo pohrataš ako hoće. Ona, a ni gutal, ona. To sam i rekao, sam rekao, ni gutal, nego sam čitao u novinama da je promenila pol. Ne pratiš ništa, bebo. Moli se Miloje Petrović da dođe u kokpit. Beba, beba, dokle više? Bebo, poželim sreću. Ali, šeć, nemojte, stvarno, nema smisla nikako. Bo, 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 izvite. Gledaj da ideš. Naravno, Dana. E, kad ste već tu, da vas pitam, jel ja vama ličim na... Na... Ne razumem. Na pederajku. Mile, zašto me to pitaš? Pa ne znam, nego... Vidi, mene tvoj privatan život uopšte ne zanima. Naravno, naravno. I ovo je moderna kompanija, tako jest, da... Jeste, dobro, da se slažem se. Nego kad biste me ovako videli na ulici, da li biste... Nina, Nina... E, gde si? Ma, gde si? Ćao. E, čoveče, šta ima, kako si? Evo, ništa, malo. Kaži mi ovaj... Sad zamišljam ovako, hipotetički, recimo. Da. Sad, na primjer, recimo, ugledaš ti mene u klubu. Ja ono džuskam na dance floor-u, razumiješ, opušten kakav sam, neka dobra muzika, pijem mojito, ja vidim tebe, pošaljem ti jedno piće, dva, tri, pričam, krenemo zajedno da se ubijamo, baka, baka. I sad tu me zanima da bi ti meni prvu noć dao. Miloje Petrović momentalno u kokpit, da ne bi dobio batine. Samo sekundi, svi molite. Ja, ono tamo je vjetno. Probudit ćeš ga, jedan pa je začepio. Ne, ne, sve u redu, sve u redu. Ono tamo, vidno, ne znam. Miloje, Miloje, Miloje. Miloje, treba mi tvoja pomoć. Ima problem. Idi tamo i donesi mi neku ribu. Važno, sliče, ima se muć krilova, nekako da bih. Ej, pa ne ribu, nego ribu. Čekaj, mi nećete ribu, jeste ribu, ribu. Ribu, ribu. Nema, ne može, žao mi. Ja sam probao za sebe nešto da sredim, nema. Nema, nema. Ko kaže za tebe? Ja? I za Gorana. Šta će njemu riba? On je čovjek ovdje bezbedan u kokpitu, šta će njemu riba? Ja ne treba da... Miloje, Miloje, treba nam riba da zaboravi na medenu i meni da se skine s kičme. Med, čele, medenu. Spavaj, bok si sa ti, spavaj mi, spavaj, riba će stići. Nema riba, nema u celom avionu, nema riba, zato što je ceo avion pun ovih... Peškiraf. Pedera, homoseksualac. Ne znam kako da vam odrastem. Kako ima veze? Ma dolazi u obzir sve. I peškiri, i pederi, i homoseksualci. Znači, staviš im periku, to i ajde. A misli da ga... Tako je. Dobro, to ima smisla, to mogu. Šta je sad? Šta? Čekam da krenem sa ovo. Se nešto plašiš? Ne. Izvini, molim te, mislim, jesi ti... Mislim, pošto se mi ne znamo... Ne, Viktorija, svo dužno poštovanje, ne. Mislim, ti možda nisi izašao iz ormana za ovde... Nisam, ja ne živim u ormanu, ja živim ovde u ovom aeroplanu. Pa dobro, ali ne živiš ni u kokpitu. Se ne plaši ničega. Riba će da bude. Bravo, bravo, bravo za hrabrost. Ne, ništa sam te... Gospodja, prosti sam. Ej! Gospodje, ja vas čekam sve. Ja, ne znam. Dobro, polako. Polako. Gospodje. Da? Ja vas uopšte nisam stigao da primetim, vidite, od ove gospode. E, nego, čestitam.
Na čemu? Pa, pođite za mnom, molim vas. Ne, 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 gospođe, gospođe, gospođe. Ne. Da. Čekajte, a gde idemo? Idemo, pa eto, osvojili ste nagradnu vožnju u kokpitu. Stvarno? Da, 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 vidite, kokpit je, ne, ne kokpit, ne, ne, nego to vam je više ovako kabina gde je pilot sedi i on to vžu, vžu, ovako, pozdravio, vidjet ćete. Pa vidjet ćete, gospodin, to je pravo uživacija. To je skupu koja menja život i potpuno stupana. Evo, pogledajte, izvolite, evo ga. Ovo mi je ovdje pilot, ovo je ovaj drugi, ovo ste vi i eto. Ja. Tuđenja, uživajte. A gde ja da sednem? E, vi ćete. Tamo okolo u vagon prođete. Tako, dobro. Iza, tu. Aha. I onda sednete lepo tu. Ovdje. Jeste sigurni? No, sigurno, 100%, samo sedite. Slobodno sedite, on. Pozad spava, ali on... Aaaa, padamo! Aaaa, ne, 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 kako da padamo, tamo posla letimo, ne brinite ništa. Ajde, živjeli, bravo. Živite, ko ste vi? Ja sam Laura. Dobila sam nagradnu vožnju u kokpitu. I ne samo nagradnu vožnju, vi ste dobili i da upoznate našeg čuvenog kopilota Gorana... Kako se više prezivaš? Živković. Živković, tako je. Ovo je Goran Živković, zvani Goksi. Drago mi je, ajde, poljubi rami ruku. Da, da. Laura. Kako lepo ima ono, Laura nonče, ra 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 ra. Laura! Ja sam imao jednu komšiku Lauru kad sam bio. Da, tamo, u Nišu sam bilo. I ona bila mnogo fina žena. Ja sad se sećam, dala mi jednom bombonu. Njoj. Da. Bravo. Stoji, vi malo i ličite na nju. Stvarno? Jeste, sad kad te pogledam. Bravo. Kako bi ovo? Nemojte. Nema pipanja. Što? Gde ste krenuli? Pa ja sam mislila, nagradna vožnja, nešto ćete sada mi objasnite. Vi jeste dobili nagradnu vožnju, ali vi niste dobili nagradni kurs. Kurva, ova, Laura, moja komšika, što vam pričam, bila je prostituta, sad se sećam. Sad mi je asocijacija, tačno. I jeste, bila mnogo fina žena i baš tačno liči na vas. Jeste, sad se sećam. Svinjo! Čekajte, Laura, ne. Džubre jedno! Rekao da je bila fina žena. Stvarno bila fina žena, brat. Ne, uopšte nije bila ovakva. Ali ti si lud, jel znaš ti to? Ti si lud. Što sam lud? Svaka čast onoj medenoj. Ma, pusti me da spava, bre. Dobar dan. Hi. Hello. Ja sam uvek hteo da budem pilot. Izvinite, možda sam... Ali su mi ruke bile jako nežne. I onda sam rešio da sviram fagot. Jel volite vi fagot? Padamo! Nije vada da padamo. Oprostite, molim vas. Ja se nisam predstavio. Ja sam Momčilo Bogdanović. Drago mi je. Živković, drago mi je. Jo, kako nežne ruke. Jel volite vi fagot? Fa, šta? Fa. Bože, molim te da padnem. Molim te da padnem. Šta ti je? Ajde me slomi! Pa vrlo rado, bebo. Bože! Pa vidim, ti si se snašla, a? Paseš. Samo pasi, bebice. Evo ga. Šta radiš? Sad ćeš da vidiš šta radi, bebica. E, dobro, ajmoš. Gospode! Broj jedan. Tali smo. Sad ćeš da vidiš šta radi, bebica. Čekaj, stvarno misliš da bi ja mogao da sviram fagot, a? Da, sa takvim rukama. Koliko sutra? Si primetala ti nekad moje šake, a? Ruke ko ruke, ajde, molim te. Goksi, nikada ne veruj ženama što se tiče estetike. One su nekako... uskogrude, razumeš? E, ali čekaj, a kako beš taj fagot? Je li to ono što ovako ili onaj što... E, a znate što sam htio da vam kažem? Recimo, moja devojka... Moja bivša devojka... Medena. Hvala. Jeste. A ona, recimo, nikad nije pohvalila moje šake. Znate? Goksi, ti moraš da nađeš nekoga ko će da ceni tvoje telo, razumeš? Nekog ko će da ceni te tvoje umetničke ruke. Jesi čuješ šta kaže čovjek? Imam umetničke ruke.
Umetnički, gledaj. Dobro, dobro. Beba, beba, homoseksualac. Dobro, idećemo, sad ćemo da vidimo. Sad ćemo da vidimo. Dobro, dobro. Dragi putnici, nadam se da imate ugodan let. Ja se izvinjavam, zamolio bih vas samo da popunite ove upitnike. Izvolite, kolega, to podelite tu. Evo, izvolite vi, prijatelji, mislim, putnik, putniče. To su jednostavni upitnici. Odgovarate se da, ne i možda. Eto, znači ćete sljedeći, sve u redu. Eto, izvolite, izvolite, podelite. Dobro se, eto, to je to. Hemijske, da, možete vi da podelite. Ne, hemijske, najbolje da se... Snađite se. Molim vas, Dano. Ne. Molim vas. Ne. A kad vas molim, Dano. Ne. Ajde, evo, platit ću, a može? Ne. Dobro, onda me naučite proceduru. Ne mogu da te naučim proceduru za jedan dan. Molim vas, Dano. Ajde, molim vas, molim vas, molim vas, molim vas, molim vas, molim vas, molim vas. Dobro, dobro, možeš da ideš sa mnom. Ali ja neću da te spašavam u slučaju napada. Ne, nikako. Prijateljice moje, bebice, koleginice divne moje, da. Jeste dobro? Jeste uživate? Da, ja sam odlično, hvala vam na pitanju. Nego, teo sam da vam kažem, sad smo se tu nešto igrali, malo popunjavali neke anketice i to. Pa sam mislio kao, da se pitam sad. Ajde, pitaj bre. Da. Kad bih ja bio, mislim, da kažemo da nisam ja, nego ovako samo kao neka muška figura, razumete? Znači nisam ja. Da li biste vi seksualno opštili sa tom osobom? Mislim, to sam kao ja, ali nisam ja. Milo, ja sam udata žena. Ma dobro, naravno, nego sam mislio... Dobro, okej, vi se izuzimate. A ili ima neko sljedeće pitanje iz upitnika? Ima, kako nema. Sljedeće je drugo pitanje. Da. Da li smatrate da vaš stvarno ima muževne šake? A onako ne izgleda baš kao da bi mogao da riš lopat. Čekaj da te pitam, je li ovo neki američki kviz u kom, recimo, pobednik ide na dejt s tobom? Ne. Jer ja ne želim. Ne. Mislim, ne znam šta propuštaš, bebo, da ti kažem. Ali ja poštujem tvoju odluku. Ne, nije to, nego ova nova, kako se zove, Barbara. Ona je nešto kao pustila priču kako sam je kod. I sad to je... Šta si? Homoseksualac, bedrajka, razumijete? Bez veze, glupa priča. Mislim, ja ne znam što uopšte slušam bilo koga ko konzumira samo trahu, razumijete? Marihuana u avionu? Ne, nego ona voli da jede ovaj krestovac paradajz i to. A, vegan, došta. Dobro, ništa, hvala vam, devojke. Mislim, rešili smo misteriju, je li tako? Beba je mačo, beba nije gej, to je to, hvala vam. Ne. Još? Da, ima još jedno pitanje. Mislim, ajde, nek tako da kažem, prvo povremem. Da li vam ja delujem kao neko ko depilira zadnjicu? Mislim, naravno da ne. Da. Goksi sa ipsilom. Kad ti se jedna vrata zatvore, druga vrata ti se otvore. Tačno. Ja nikad nisam posmatrao život na taj način, ali to je tačno. A to je stvarno? Kad ti se jedna zatvore, druga ti se otvore. Čuješ ti to, Viktorija? Nažalost, da, čujem. Pa čekaj, pa da, pa to u stvari znači sad, kad ja više nisam s Medenom, znači, meni se jedna vrata zatvorila, druga mi se otvorila da uđu neke druge stvari u moji život, tako? Znaš da tebi ne uđu neke druge stvari u... Tako je, Goksi, vrlo si pronicljiv. Vidi, ako budeš želao da sviraš fagot, ja ću ti biti vrlo rado profesor. Sad, svak, dosta, pa izlazi napolje, monstrume, jedan, čovek, pati, ti hoći, izlazi napolje. Ali fagot je vrlo plemenit instrument, Goksi! Što ti stvarno preterala, brate? Ja preterala? Ti? Pa upravo sam ti spasila dup, život. Spremi se za sletanje. Reč da nisi rekao. Mi još da mi sviraš u frulicu, jel ti jasno? 8, 9, 10, 11, hvala vam puno, prijatno. Evo, ništa ti to neće pomoći. Pa neće, to sad pričaš samo zato što nisi zadovoljna ishodom. Prijatno, evo ga, 13, Doviđenja, pogledajte. Da li smatrate da vaš stvar depilira zadnjicu? Doviđenja. Ne. Pa naravno, svako ko oslovljava nekog sa bebo ima neku fiksaciju sa zadnjicom. Ko ima fiksaciju? Pa koji ti imaš fiksaciju? Ja nemam. Doviđenja, prijetan dan. Doviđenja.
Eto, prvo, doviđenja. Znaš koje ti imaš fiksaciju, bebo? Imaš fiksaciju da jedeš ove krastavce, da jedeš seno, da paseš travu, da ne znam šta, doviđenja, hvala. Da ove organic maslačke jedeš. Čekaj, bebana, kaži ti meni, jel se tebi to, doviđenja? Doviđenja. Opa, jel se tebi to organic odnosi na... Šta? Pa nemoj da brineš, kao ti misliš da si doviđenja imuna na moju šaru zbog toga. Slušaj me, bebin patliđan je 100% orge. Razumiješ? Bože! Šta bože, ja sam kad sam bio mali trčao po dedinu dvorištu, čapkao tu travu, jeo maslačke, penjesu, jeo gloginje, overin glove sam jeo. A! Slušaj, izvi. Kako nežna ruka. Da, niste možda svirali fa got? Ni sam. Jeste. Ne, nisam pogledat. Ne. Ja imam samo... Doviđenja, prijatan dan. Doviđenja, prijatan dan. Da, meni ne treba mi ovaj upitnik od tebe, zato što je jasno. Fagot. Ne, bre, pogledaj, znači imam samo jedno da i ako ovo, da računamo jedno usmeno, jedno pismeno da. Znači, procentualno sam u pravu. Razumeš, bravo. Stvarno nisi pomerio 3 dana. A ti šta, jesi to uzela da švercuješ, a pa ako te uvati dana, gotova si? Ne, to je sve za mene. A kaži mi, jesi stvarno potrošila tolke novce na te pinkle? Šta ti je briga koliko sam ja potrošila? I to je specijalna kozmetika. Sastojci su iz mrtvog mora. I ostalo mu dati tebi tolke parica, a? Jesi ti to možda postala mala prostitutkica, to mi kaže. Znaš šta, žena može da posjeduje novac i bez da se bavi prodajom svog tela, znaš? Da, znači dao ti je tata. Eto, ti vidiš u čemu je glavni problem današnjeg društva. Ili sam kurva ili mi je novac dao muškarac, jel tako? U oba slučaje ja sam nesposobna žena. Ja nisam rekao da si ti sasvim nesposobna, ja sam rekao samo da ti nisi sasvim sposobna. To uopšte nije to stvar da se... Jeste mačke? Gdje si mačke? Kakve mačke, bre? Kakve mačke? Ja, ne započinje, molim te, postao je peder. Nisam Viktorija postao peder, nego me pederi izuzetno vole. To je kompliment, ako nisi znao. Jeste. I to je zato što pederi imaju osjećaj za lepo. Jedan peder. Gorane, volite jedan peder iz aviona i to čija je jedina karakterna osobina da voli fagot. Kaže se faggot, ali nema veze. Kako i opsednut je šakama. Baš me briga. I što si sela tu sad kad smo rekli da samo se presvučemo i idemo dalje? Ako odem u još jedan gej klub i ako me startuje još jedna buč lezbika, ja ću stvarno početi da primenjujem džiu-džicu i onda će me na kraju još i uhapsiti. Izvini, stvarno što te prekidam, ali nije lepo da kažeš buč lezbika. Zato što je to samo stvoreno da bi degradiralo pojedinca i nije lepo. Jelda? Hej bre, nemam ništa uzano. No dobro, kako si, šta ti možeš da ideš i u ovom toplesu? Milo je! A kada je pet? Tačno, to je tačno. Pa da, a i ti si sama rekla, Viktorija, da treba da se opustim i da prestanem da mislim na Medenu. Šta sad? Tako, a kaži mi, kako je kad si jedina pederajka u prostoriji? Pa ne znam, brate, kažiš ti meni. Ju? Što? Ti si za sve kriva. Dano, kako ja mogu da budem kriva, brate? Ti si kriva, da tebe nisam vodila, od ovoga se ništa ne bi desilo. Dano, šta ti je? Dano je mislila da je pala bomba, pa izvela malo svoju proceduru. Mogla je lako da bude bomba, to se u Izraelu stalno dešava. Dano, ne postoji procedura u slučaju terorističkog napada. Uvek za sve postoji procedura. Ko trljanje po pesku, boga mi nije procedura. Šta se desilo? Pa dete slavilo kao rođendan i ukom u balon. Dođi da vidiš, maj snimila sam. Što snimaš? A, gledaj, dođi. Viću, snimi mi da ne ustaje, molim te, pa da vidim ja. Ne, nemoj slučajno. Ajde. Gle, prilazi sad. Je smešno, da? Dobro, mora da je dobro. Ano, ovdje bude hit na IGTV, 100%, e. Budeš li okačila taj snima? Čekaj, Dano. Ja vidim da je tebi potrebno jedno opuštanje. Pođi, opa, za mnom. Da, te, gospodin Gokcija, da je na jednu veselu žurku sa vrlo zanimljivim ljudima. Viktorija, čao, ja sam otišao. Adio, bella. Kad si već tu, mogu da te zamolim, to ti sekundica ništa, da mi popuniš samo jedan upitnik. Vidi, to ti je... Tu imaš samo da li biste seksualno opštili, to ti je jako kratko. Ne, moraš da počitaš samo prvo, ne možeš... Hvala.
Thank you.